Pa meni je čast i zadovoljstvo da u ovoj prestupnoj 2016. godini ovaj 366. dan bude posvećen odbojci. Znači, danas smo svi tu u hali jednostavno da se družimo, da promovišemo ovaj sport. U 133 grada Srbije se druže deca, što ženska, što muška, oni koji vole odbojku. Znači, svi danas smečuju. Ja bih još da se zahvalim Odbojkaškom savezu Srbije koji je ovo pokrenuo, ili ti Boričiću koji je ovo pokrenuo na nivou Evrope, znači i širom Evrope u svim gradovima se danas samo igra odbojka. Drago nam je što danas ovde u Ustanovi za fizičku kulturu Lagator imamo ovakav broj omladine dece koja se i takmiče, a ujedno obeležavaju tu prestupnu godinu, odnosno dan odbojke. Danas smo i mi deo Evrope, u celoj Evropi, naravno i u svim gradima Srbije gde postoji odbojka, gde se igra odbojka, sva deca su na jednom mestu, a to je u halama. Drago nam je što svi učestvuju, i muška i ženska populacija, i ono što će značiti ovoj deci, to je da u budućnosti imaju prostora uvek da se bave ne samo ovaj jedan dan da bude za odbojku, već svaki dan da bude dan sporta, i možemo reći da ćemo u budućnosti se potruditi da što više afirmišemo sve sportove, naravno ne samo halske, već i sportove na otvorenom. Nadamo se da će imati svi razumevanja da su pre svega najbitnija deca, pa svi ostali. Danas je ovde Maja Petrović, dete odbojkaškog kluba Proleter, otvorila ovu svečanost jednim prikladnim govorom, i tako je, na ovaj način je u celoj Srbiji obeležen ovaj dan odbojke, više, kako bi rekli, 366. dan u godini. Nadamo se isto da će sva ova deca jednog dana naći svoj put i u profesionalnom smeru, odnosno i u odbojci i u nekom svom ličnom angažovanju u svetu sporta.